život teče u laganom ritmu. Tamburaši to najbolje prate, topot konja sa osmehom žena. Često noću u moj život se vrate. Kulturne koje je ovaj grad izuzetno ponosan, galerija Milan Konjović koja je obnovljena, renovirana, imamo jednu večeras tematsku izložbu. Kako se ovo vama sve dopada nakon ovog renoviranja? Pa ja mislim da ja sad nema šta da kažem gledalcima, jer ti si sad rekla da se to gradu jako dopada, a to je činjenica, velika činjenica, to da smo svi jako srećni. Velike primedbe su mi bile od strane građana i pogotovo od strane ljudi koji su dolazili u Sombor, a to je zašto taj centralni trg tako ružno izgleda. Ja mogu da izrazim veliko zadovoljstvo što se ova galerija ovako na sofisticiran način, tako da se izrazim, je uređena, ali isto tako mogu da najavim komšijsku zgradu, a to je Grašalković palata, isto tako mogu da najavim pijacu koja je u lancima koja će se renovirati i mislim da će ovaj trg biti baš onakav kako Somborci volu da bude. Jedan pravi kompletić. Jeste. Večerašnja izložba, isto svi čekamo. Fantastična izložba, ja od malena pratim radove Milana Konjovića, ali znate kako, kad to vidite na jednom mestu, to je onda onaj pravi doživlje, pogotovo sa ovom rasvetom, ovako lepo uređenom prostoru, zaista je vrhunski. Hvala. Molim. Runa Konjovića ovog stvaralaštva u 70. i 80. godine obeležena značajnim jubilejima, nagradama i konačno priznanjima. Konjović je krunisao svoje stvaralaštvo time što je tim jubilejima 71. godine izložbom u Budimpešti, 73. godine izložbom u Matici Srpskoj. Mnoge monografije koje su počele već da se izdaju, Lazar Trifunović, onda Katarina Ambrozić, monografiju Ljudi, kasnije izložba u Pragu i mnogi druge manifestacije su to razdoblje 70. i 80. godine u stvari potvrdili, definisali Konjovićevo izuzetno stvaralaštvo koje je trajalo bezmalo 80 godina. Šta će publika večeras imati priliku da vidi i kako ste osmislili ovu tematsku izložbu? Večerasna izložba prikazuje Konjovićevo stvaralaštvo vezano za razdoblje 70. i 80. godina, odnosno periodu Konjovićevom stvaralaštvu koji beleži takozvanu asocijativnu fazu. I na ovoj izložbi je prezentovano 45 dela koji predstavljaju Konjovićevu, dakle, stvaralačku esenciju. Na pređašnjoj tematskoj izložbi prikazane su slike iz takozvane kolorističke faze, tako da ova tematska izložba je samo logičan nastavak u Konjovićevom stvaralaštvu. Naravno, 85. godine Konjović ulazi u tu takozvanu belu ili vizantijsku fazu i time zatvara svoj stvaralački opus koji je trajao, kažem, bezmalo 80 godina i za sobom ostavio do 6.000 dela iz različitih tehnika. U svom gradu je naravno ostavio legat od 1084 dela, tako da mi možemo naravno kako u galeriji da se predstavimo retrospektivno ili tematskom izložbom, tako možemo i da nastupamo ujedno i u drugim gradovima kao što je evo sad trenutno izložba
Užicu i izložba koja je zapravo tematska izložba koja je inače kod nas bila Povratak koloritu, ona se tamo nalazi, i izložba koja je retrospektivnog karaktera, a nalazi se u Kikindi, gdje su izložena dela Milana Konjovića od 13. godine do 1990. i u izbor same te izložbe su i pasteli gdje je Konjović slikao 1943. 44. odnosno kasnije 49. u vreme socrealizma. Osveženo, novo, renovirano i imamo jednu lepo tematsku izložbu. Kako su vam osjećanje kad danas uđete na mesto gde ste boravili i proveli radni vek 40 godina? Pa naravno da je uvek velika radost i uvek mi se vraćaju slike, ali što mi je najvažnije, važno mi je da je ovo sve da blista, da je zaista fantastično, da je galerija i dalje živa, jer vrlo malo tih legata ima koje su živi. Obično je to nešto hermetsko, zatvoreno, statično, a ova galerija nije. Ona je u Somboru živa, ona je izvan Sombora žive i uvek sa novim i novim idejama, kao što je eto i ova. Iskoristit ću vaše prisustvo večeras da vas pitam, vi ste poznavali lično maestra Milana Konjovića, bili ste dobri prijatelji. Da li možete da nam izdvojite neku priču ili neku anegdotu vezanu za njega? Ono što ćete pamtiti za ceo život? Pa svaka njegova reč je bila izuzetna. On je zaista uvek govorio suštinu, jednostavno, razumljivo, i ja sam 26 godina bila pored majstra, kako smo ga mi zvali, pored Milana Konjovića, i tu je bilo toliko mudrosti, ali bio je i vrlo duhovit čovjek, šeret, tako da eto, pitali ste me za neku anegdotu, na primjer, znao je reći,
dozvolit ću da možda malo neku slabiju sliku kod mene nađete, ali to morate prvo dokazati, ali rošu rakiju nikada. Hvala vam najlepše. Hvala vama. I rekla si mi da ne voliš medije, ali prosto nekad i moraš nešto da kažeš. Ti si vodič ovde u galeriji Milan Konjović i danas je zaista jedan mnogo lep dan i mnogo lepo večer. Jeste, meni je drago što radim ovde kao vodič u galeriji Milan Konjović i što imam prilike da ljudima eto, pričam o nekom njegovom životu i možda onim detaljima koji ne znaju svi. Konjović je bio veoma zanimljiv čovek, duhovit naravno, i prosto jednostavno što se sećam nekih detalja iz detinjstva, to je moment uvek kad se vraćao iz svog ateljeja, kada je ulazio u naš Einfort i kad je zviždao, jel da zviždao kao do svoga sprata kada je dolazio kući. I drago mi je što za ovih 52 godine ja eto dolazim od nekih, da kažem, malih dana u ovu galeriju na izložbe, što sam počela ovde da radim pre 13 godina kao vodič i što mogu prezentovati eto neko njegovo delo. Dobra, bila si svedok i njegovih nekih izložbi u Parizu, sećam se, bilo je to davno. Kako su Parižani i kako je Francuska reagovala na njega i zapravo koliki je trag on ostavio i tamo? Pa mislim da je veliki trag ostavio i tamo i da je bio priznat. I velika čast bila kad je u Grand Palais bio 85. za života na izložbi, a i kasnije 2011. kada smo bili pozvani u Srpski kulturni centar, takođe smo otvorili Konjovićevu izložbu gde je odziv bio velik i veoma lepo propraćen od strane francuske publike, a i naših ljudi koji žive tamo naravno. Hvala ti puno, znam da ti je ovo prvi intervju, nikada do sada nisi ništa rekla o svom čuvenom dedi, hvala ti najlepše i hvala vam za ovo lepo veče kompletnoj ekipi koja radi u galeriji Milan Konjović. Takođe hvala i vama na poseti.
možda plovi tlače. Tamo amo, kako se ko snađe. A ja ću negde gledat u daljinu i sve više tražiti tišinu. A ja ću negde gledat u daljinu i sve više tražiti tišinu.